Ova Jelena mi izgleda kao Niki Minaj sa AliExpressa. Ne, brate, Niki Minaj izgleda kao Jelena Karleuša sa AliExpressa, druže. Nemaš ti pojma sa životom, brate. Kakva je ovo ha, ha, ha. To je jedna masna, vrela i tvrda kakvu ti sigurno nemaš, razumeš? Jel zbog ovoga moj deda išao preko Albanije nije kad ti nego zato što je moj deda Pupin finansirao, pa je tvoj deda mogao da ide preko Albanije, nabijem te na klošare je. Ja sam ovde novi nivo, bio tamo gde ti nikad nisi bio, vidio ono što ti nikad nisi vidio, ti si sitan lerdi, nemaš ni kilo. Bolje bi bilo Miliju da se ubio ispod one kruške. Mili, ajdi ubiti ispod kruške. Znači, ima ta neka pesma Kruška koju on peva, njegovi stari fanovi su to jako voleli i sad je odjedan put se pojavio Miligram peva, ja ti dižem prosek, bebo, bebo, od hasla ja sam proset, proset bok te ala te kad kaže ovaj bebo, bebo, dođe mi da se bacim s balkona. Pa svi smo mi nekad bili bebe. Mene je mama zvala bebo još 90. godine. Kad sam se rodio, ja sam bio mamina beba i još od tad mi je to ostalo. Ovde samo Karleuša valja ribetina. Karleuša valja. Samo Karleuša valja u ovom spotu, razumeš, mi ostali smo, brate. Ribica, ona ribetina. Mili, ako su te natjerali na ovo, trepni dva puta. Mili, sedi kući ovako širom otvrni, hoću, neće da trepne. Kakav spoj, kao sandvič sa nutelom, ajvarom i šećerom u prahu. Čim smo ušli u lovu, odmah smo krenuli tako da se hranimo, znači samo buržujski nutela. Cipiripi i eurokrem nisam vidio od kad sam u Basiviti ušao. Jednom sam vidio jedan komentar, hiljaditi put slušam ovu pesmu i dalje je. Mene samo zanima zašto on po hiljaditi put sluša tu pesmu, ako mu je bila od prvog puta, svaka mu čast. Ja sam Suki Suzuki, trap bog, a mi se vidimo u sledećoj emisiji, ljubi vas brat.